hvala vam što ste prisutni, igrači i svi ostali, mali, veliki, veterani. Evo, predsednik Ljubiša će reći par reći i ispred opštine gospodin Mita Abramov nešto u klubu. Hvala Sanja, ja bih pozdravio sve koji ste danas došli, koje bi vreme da prisutite ovom našem lepom jubileju od 5 godina. Neki nisu baš napravili rezultati mnogo desetina godina koliko su mi za 5 godina, ali baš to će neko dugo da govori o tome. Ja bih pozdravio pre svega sve sponzore na prvom svoj klub. Ne bi mogu da funkcioniše, tu spadaju kompanije i pojedinci. Onda bih pozdravio sve prijatelje kluba, članove kluba, roditelje i takmičara. Tako da bi mogli da čujemo malo više o klubu od gospodina Mite Abramova, koji je naš jedan veran član i koji smo pomagali ovom klubu. Izvolite. Dobar dan svima, ja vas pozdravljam ispred kluba, teniskog kluba SOL 022 i ispred opštine Šid u ime predsjednika opštine Peđe Vukovića, koji se izvinjava, danas nije mogao da stigne, pa je mene zadužio neku ruku da vam se malo obratim. Pa evo, ovo je jedan divan jubilej. Ja se zahvaljujem svima koji vole sport, uživaju sport, koji su uključili svoju decu u sport. Imamo ovde naše nove snage koje će nas jednog dana predstavljati širom sveta. Za ovo kratko vreme, za ovaj kratki jubilej, ovaj klub je doživeo jedan veliki procvat. Preko ovog kluba se čulo do Kine. Da je to istina, jeste, znači Šid se čuo i u Kini, jer su dolazili ovde predstavnici Kine koji su igrali tenis. Organizuje se svake godine jedan velelepni turnir gde naš grad ne može da prihvati sve učesnike, nemamo tolikog smeštaja, tog kapaciteta da svi bude u gradu, tako da mnogi spavaju u Mitrovici, Bačkoj Palanci, da bi bili ovde na ovom turniru koji ima zavidne rezultate, koji ima zavidne poklone, zahvaljujući sponzorima ovog kluba koji nesebično pomažu ne samo klubu, nego ovim novim mladim generacijama koje će nas jednog dana predstavljati širom sveta. Mi već imamo vice šampiona Vojvodine ovde među ovom decom, a za ovo kratko vreme to je jedan veliki uspeh, a taj uspeh svi treba da zahvalimo našem treneru, našem predsedniku Ljubiši Jeremiću. Hvala vam. Manje pratile od Kopernikusa. Ovo je da pozdravljamo direktora Lukačića. On je prisutni našim terenima, družimo se, zabavljamo, igraju po malu ligu, igraju neki turnir, pa idemo redom. Stanjušić, Srđan. Organizacija, ali sebe komunizam.
Ovo je stvarno, dama, stvarno ovde, krasno je.